stvari, da ja sve što uradim kad je ona u pitanju, kažem, uradim, da je sve stvarno iskreno. Nadam se da su čak par puta ovdje za stolom i pesnule, tako nešto ono, kad se prekomentariše, kad su bili prilozi i tako to. Tako da uopšte to nije šlihtanje, bar s moja strana, mislim čak daleko da je iz njene. Više bi bilo da se ja njoj šlihtam, jer ona nema, mene nema potrebno da se šlihta. Ona mene čak treba, ja sam to njoj rekla da može i da me pljune u facu. Ja, dosta žena da su na njenom mestu kad su ovdje ušle bi mnogo, mnogo, mnogo gore bile prema meni s pravom. Tako da sam ja, mogu da kažem, slobodno zahvalna i drago mi je što je ona prema meni stvarno korektna i drago mi je da mi je rekla mi je da ima tri mišljenja o meni, znači tri kategorije. Jedno mišljenje je situacija koja se ovdje desila, drugo je moja slabina veza i treće je ja. Meni je bitno što ona misli o meni, znači ne bitno mi je ovo ostalo. Rekla mi da ima super mišljenje o meni, to mi je bitno. Ja sam joj rekla kako mišljenje imam o njoj i to je moj komentar. Oko toga ne šlihtamo se, jednostavno prilagođavamo se situaciji jer živimo zajedno i non stop smo tu. Jednostavno ne možemo da izbjegnemo jedno drugu. Da sad, ne znam, da ostanemo do maja, da sad sljedećih 5 mjeseci se mrzimo, da se gađamo, da se polivamo i tako dalje. Mi ne možemo, da nismo mi dotična osoba, tamo što uvijek ima neki komentar. Jednostavno, Slobodan ima sreće što smo nas dve, Slobodan ima sreće što smo nas dve cool. Jedina osoba s kojima imam ovdje problem, to je Slobodan. I sa njim jedino mogu i da ga pljunem i da ga pohvalim. To je moje pravo. Naravno da imam pravo da pohvalim se ja s vremena na vreme. Danas i to ne čuješ. Čuješ samo ono ružno, ali što se mene tiče, meni je bitno da ti čuješ to ružno i to što ja mislim, jer je to ono što ja osjećam i što ja mislim i mislim da bi trebalo to da znaš. Što se tiče Lune, ja sam da rekla da imam tri mišljenja. Jedno mišljenje je da naravno mi se sve najgore o njoj što se tiče ove situacije. Rekla sam da je glupo da ne mislim. Druga kategorija je, tako kažem, je to što se tiče njihove veze. Meni je to, ja sam rekla, meni je to jako smiješno. Oko čega se oni svađaju, meni je to osnovna škola. Ali to je njihov odnos, ne mešao se, imam pravo na svoje mišljenje i rekla sam da neće to opstati kad izađu. Opstaće neko vreme, ali posle ne. I šta više, mislim da će Luna njega da ostavi. Sa nekim stvarima koje sam saznala ovdje, mislila sam prvo da će Luna njega da ostaviti, mislim to je neka moja teorija, da će ga ostaviti zato što će se uveriti da je ono što sam ja pričala i da se ne ponavljam, ali mislim da će se to desiti njegovom greškom, pa eto, glupala sam bila, voljela sam previše. Mislim da će se to desiti njegovom greškom, kako vrijeme odmiče to vidim da će se desiti njegovom greškom i da će ona njega zbog toga ostaviti. Kažem, to je moja teorija, ne mora znači da će da bude istinita, ja sam to rekla više puta. A što se tiče trećeg mišljenja, to je o njoj kao osobi, da ova situacija se nije desila, mislim da bi se čak i družila sa njom. Mislim da, možda se i ne bi družila, ima neke stvari koje meni možda smetaju kod nje što se tiče tako plane i svađa se oko neke gluposti. Ok, svađala sam se ja sa 27 godinu tako, ali ja već sam 29 i meni je to stvarno glupo, ali ajde. Matar, nažalost. Smatram da je nama zanimljivo da se nas dve pričamo o nekim stvarima, baš zbog ove situacije. Smatram da je zanimljivo, njoj je ona rekla da je njoj da bi ona žela da zna neke stvari, što se tiče mene i Slobodana, kakva je bila naša veza, ona, njoj je zanimljivo i nama je zanimljivo kad razmenjujemo neka mišljenja, ali to se uopšte ne tiče Slobodana, znači mi pričamo o nekim drugim stvarima. Kažem, možda nam je i zanimljivije da tako, da to bude neko, hajde, kažem, zabranjeno voće, da se družimo baš zbog ove situacije. Mislim da je bolesno, mislim to čak prokomentarisali, jeste bolesno u realnom svetu, u ovom svetu mi živimo zajedno, nažalost. Ne možemo da sagledamo situaciju iz pravog ugla.
jednostavno moramo da se pomerimo sa nekim činjenicama, a da smo u nekom stvarnom svetu, verujem da možda bi se videlo i rekla bi možda jedno drugo i neke stvari koje ne bi ovdje izgovorili.